dolazak Agrokora, strani investitori, šta to znači da je Vojvodina stabilno tržište za ulaganje, da čujemo? Mi smo kroz programe pokrajine u proteklih mesec dana zaposlili preko 1000 ljudi, prošle godine uspeli da se izborimo sa nezaposlenošću, iako smo bili usred svetske krize, ali da bi razvoj bio intenzivan, neophodno je stvoriti preduslove za strana ulaganja. Mi smo te uslove stvorili, vidimo da dolaze mnoge kompanije, došao je i Agrokor i on je uložio ne samo u nova radna mesta, nego ulaže strateški u poljoprivredu, upravo u one grane koje mi postičemo, jer su to grane koje sa sobom nose razvoj, nose bolje prihode, isiskuju više znanja, energije, sredstava, ali i tekako jesu korisni. Ne samo za primarnu poljoprivrednu proizvodnju, nego i za sekundarnu. Da li možemo da pozovemo investitore i druge da dođu u Vojvodinu, da ulažu, da je ovo i politički i ekonomski, kao god hoćete, stabilno tržište? Mi apsolutno u svakoj prilici pozivamo strane investitore da dođu na ovo tržište. Mi smo sačuvali finansijsku stabilnost u najgorim vremenima i to mnogo uspešnije nego praktično sve druge zemlje u regionu. Mi smo uspeli da sačuvamo onu vrstu uslova koja omogućava da se steknu i visoki profiti ovde. Mi kao pokrajina imamo i dodatne programe podrške novim radnim mestima, 1300 evra najmanje podrške svakom novom radnom mestu. Mi omogućavamo jedno strateško partnerstvo svakom ko dođe na ovo područje, ko otvori novo radno mesto i ko sarađuje sa kooperantima. Samo ova kompanija imaće nekoliko hiljada kooperanta, što znači egzistenciju za nekoliko hiljada porodica.